Tako. I ovo ovako. Ovako. To je bilo ovako. Pa mora ti nas isto. Je, tako. Ovako. Ne. Ovako. Da? Da. Da, ljudi te gledaju. Mahni, A okreni zato se. sam im okrenuo gujku, gledaj. A misliš da to Jesi dotak? vidio da se smiju? A misliš da je dotak, da. Evo ga, sjede. Sad sam treba da ovu gumu nisam dobro metnio, da je guma trebala ići unutra. Znaš kako će to onda biti lijepo sad kad se sve raspane do kraja. Jao! Ajde, grmi, da. Gospe Sinjska! Malo još moramo tucnit. Kako ova guma? Što će ti to van? Ma to tak mora. Ne mora to tako biti. Stvarno šta s time? Pa to se treba nagurat unutra. Pa ozbiljno. Pa jede, vraćaj, otvaraj to. Da otvoraj dok možeš. Jebi ga sad. Kipar, evo ga. Gotovo, ba. Kad bi napravio neku skulpturu, bi ti to htjela kupiti od mene? Možda. Možda i bi. Možda i bi. Nakupila. Sigurno. A zašto ti to meni ne bi dao? Pa ček su ja si. Živi od popravljanja picika. Kipar, da. A da daš ti u kamen ili u drvo klesa? Kad tu gumu mažeš. A, da. A, Hoćeš ti u kamen ili ti to snima. u kamen ili u drvo klesa? Sam bi rekao u čem problema. Ili u mramor? Ili u mramor? Kako sam to sad bio nabio? Moj ti. Ko smiju se ljudi grba. Ovo je neka mrka. Ovo je mrkada. Ovo nije dobro krenuo. Ovo, to je muž nasipira. A znaš šta je bilo? Muž to sinoć napio i nije oprašio. I sad jedna ljuta, naravno. Još gore, oprašio drugu. Da, oprašio drugu. A ona ne smije pisnit pošto je on